Knjiga Sirahova, glava 35. Ko drži zakon, taj umnožava prinose. Ko drži zapovesti, taj prinosi žrtvu spasenja. Ko uzvraća zahvalnost, taj prinosi fino brašno. A ko i daje milostinju, prinosi žrtvu hvale. Ugodno je Gospodu udaljavanje od zla, a za dobijanje milosti njegove udaljavanje je od nepravde. Ne dolazi pred Gospoda sa praznim rukama, jer je sve to po zapovesti. Prinosi pravednog ga pomazuju oltar i prijatan miris njihov je pred Svevišnjim. Žrtva pravednog čoveka je prijatna i sećanje na nju neće biti zaboravljeno. Sa veselim okom proslavljaj Gospoda i ne umanjuj prve plodove napora tvojih. Pri svakom daru imaj lice veselo i sa radošću predaj desetinu. Podaj Svevišnjemu po davanju njegovom i sa veselim okom. Pomeri dobitka ruku tvojih, jer je Gospod onaj koji daje i podaće tebi sedmostruko. Ne umanjuj darove, jer ih on neće primiti, i ne nadaj se u nepravednu žrtvu, jer Gospod je sudija i nema u njega pristrasnosti. On neće pokazati pristrasnost bednom i uslišit će molitvu nevoljnoga. On neće prestati molitve sirotinje ni udovica kada oni budu izlili priče svoje. Ne cure li udovičke suze niz obraze, dok plače ona protiv onog koji ih izazva. Poslušni Bogu prinosit će dobrovoljno i molitva njihova stići će do oblaka. Molitva smirenog proći će kroz oblak i on se neće zadovoljiti dok se ona ne približi Bogu. I neće prestati dok ga Svevišnji ne pogleda i ne rasudi pravedno i ne pronese odluku. I Gospod neće oklevati i neće trpeti dok ne skrši bedra nemilosrdnih. On će deliti osvete na narode dok ne istrebi sinove nasilja i ne skrši skiptre nepravednih. Dok ne udali čoveku po delima njegovim i zadela ljudi po zaslugama njihovim. Dok ne završi sud nad narodom svojim i ne obraduje ih svojom milostinjom. Dobrodošla je milost u vreme nesreće kao kišni oblak u vreme suše.